zavidimo, Boga mi malo i njima, ali ono pozitivno, dobro pa zavidimo. Pa nego šta, da, 20 godina je Blic žena na strani žena, najpoznatiji slogan, ja mislim, kod nas i kad je najlepše i kad je najteže. O tome šta je, Boga mi stalo u te dve decenije i kako tu tradiciju pretačuj na platforme novog vremena, od portala do društvenih mreža. O svemu tome će nam više reći glavna i odgovorna urednica Blic žene, Katarina Maksimović, koja je od prvog broja u Blic ženi i stoji iza brojnih uspešnih akcija, serijala i projekata. Draga Katarina, pa brak koji ima 20 godina zaslužuje aplauza, a ne 20 godina u jednoj redakciji. Hvala. U ovo od početaka do ovog momenta kada je Blic žena ne samo naravno čitana u svom tradicionalnom obliku, već digital takođe je nešto što... što ovaj, i dalje ima, prije, kako bih rekla, poverenje. Zdravko Čolić među magazinima. Jeste, to je tačno. Dobro jutro vama, dobro jutro vašim gledalcima. Mi smo se zapravo u ovoj kampanji rođendanskoj poslužili tom štosnom metaforom i rekli da je Blic žena Zdravko Čolić među magazinima, zato što smo želeli da istaknemo da smo posebno ponosni na to što nas, što Blic ženu voli i baka, i mama, i ćerka. Tako da ovaj jubilej slavimo negde u tom maniru. 2004. smo počeli, stvarno je brzo prošlo, nije da se vadim, ja sam bila baš mlada tada. Odmah smo skrenuli pažnju javnosti, obarali smo rekord prodaje, odmah 450.000 i tako. I dan danas smo apsolutni lideri na tržištu, izuzetno se Blic žena dobro prodaje i prkosi svim trendovima printa. Ali ono što, na što smo posebno ponosni jeste da smo veoma voljeni na digitalu. Blic žena ima svoju digitalnu verziju, portal Ženu.rs. Tamo nas svakog meseca čita oko 2 miliona ljudi. Jesam nešto da priznam. Naravno. Ali oni vaši reelsi. Reelsi, da. Ja mislila sam da ćeš reći oni vaši naslovi. Svi komentarišu naše naslove. Ne, Boga mi, ja sam mlada generacija. Ne, ne, Danilo, reelse, to mu je nekako ulog u fokusu. A sad, htela sam da pitam šta se promenilo, onda shvatam da se ništa nije promenilo. Dakle, kada ste pre 20 godina startovali, to je bio magazin koji je oduvao sve drugi na našem tržištu. A sada u digitalu takođe je isti rezultat. Jeste. Tako da sve se menja, sve ostaje isto. Tako je. Mislim, u suštini su mnogi pokušavali da prekopiraju taj koncept i da malo uzmu delić te slave, ali nije im to pošlo za rukom. Nema tu tajne. U osnovi je dobra priča. Na samom početku smo se okružili odličnim stručnjacima iz raznih oblasti i zajedno pokušavali da iznedrimo savete koji stvarno mogu da se primene i da olakšaju svakodnevnicu. Tu su naši recepti. Pioniri smo u slikanju gastroritorijala, fenomen slavski kolač, nadogradili smo na 1001 način. Sve to zajedno. Koliko ono takođe, veše recepata? To su hiljade i hiljade, zaista. Takođe, samo moram da kažem da je važan deo uspeha i Blic žene živa priča. Dakle, mi pišemo 20 godina o običnoj ženi, neobične snage. Dakle, uspevamo da pronađemo ljude koji iz nekih različitih životnih situacija umeju da izađu mudriji, snažniji. I ne samo to, nego i da prenesu poruku niste sami, meni je ovo poruka. Moglo. Probajte vi, ne predajte se. To je sve zajedno učinilo da Blic žena postane i da traje ime kome se veruje. Tako je i na digitalu. Dakle, na portalu su ljudi to takođe prepoznali na ženi.rs. Ljudi prate i naše društvene mreže i mi s ponosom zaista ističemo da preko te naše Blic žena porodice dopiremo do 80% žena u Srbiji. Vi ste pravo ona, kako se kaže, drugarica, komšinica, podcasterina, majka. Da, što je meni zanimljivo, sada kad gledamo, bilo je nekoliko naslovnih strana, pa tu izvini, mladoj maji bih šta poručila. Da, maji smo pisali naravno nekoliko puta i o tebi smo danas. Baba plakala tam je. Ne, mamu smo istakli. Obično to neka žena koja nije poznata javnosti. To je obična žena, je li tako? To je obična žena u našem fokusu. Dakle, mi se bavimo ženom koja živi tu u komšiluku, koja ustaje rano, koja tokom celog dana žonglira različitim obavezama. I dakle, mi ne šminkamo stvarnost, mi u tom smislu ne pravimo dodatni pritisak, već smo već svi dovoljno nategnuti. Tako da mi stvarno samo pokušavamo da nađemo načina da olakšamo nekim realnim savetima, pričama, kako ovaj život može da teče lepše i lakše. Ono što naše ime koje će na prvu biti poznato našim gledateljkama sa nešto više životnog iskustva jeste Ljiljana Perović, ikona jugoslovenskog...
modelinga obožavala, kažu Jovanka Broz. Omiljena manekinka Jovana Broz. Lilja je tu u našoj rođendanskoj kampanji. Da, Lilja inače uređuje jednu od najpopularnijih rubrika u Bliženi, Moj novi stil, gde pune dve decenije transformiše žene. Ne možemo prosto da se odbranimo od toga koliko žena želi da dođe u Liljine ruke. Zato su te transformacije fascinantne. Pa da, ali to su opet male neke finte velikih znalaca i već to je dovoljno da se napravi velika promjena. Samo ću još nešto da kažem. Ne, imam ja još pitanje. Ja ću završiti ako morao, Katarina. Mi vama dosadni. Ne, tamo posla. 20 godina u redakciji Blitz žene je super. Majo, dođe kod Katarina, kod mene i tebe, 16 minuta. Mi možemo do 12. Ne, samo sam htjela da kažem da ovo neko naše rođendansko slavlje, nekako veliko finale, ljudi mogu da pogledaju u rođendanskom broju Blitz žene, koji će izaći 30. novembra. Slavimo u društvu briljantnih žena Srbije, tako da eto, pozivam da pogledate o kome se zapravo radi. Opet ćete naći zaista puno podsticajnih priča, nešto što može da vas inspiriše da promenite ono što vam smeta. Naravno, tu su opet i saveti za sva vremena i jedan fantastičan poklon koji je opet onako u duhu Blitz žene, lep, a koristan. Pa to sam sad htio da spitam, hoće li čitaoci dobiti neki poklon za vaš rođendan? Pa hoće, hoće. Hoće, super, svaka čast. Čestitamo srce. Čestitamo stvarno i čestitke. Prenesite naše čestitke svim i koleginicama i kolegama, ako neki postoji tamo. Ima, Boga mi. Ima, kako nema. Mi inače i među publikom imamo stabilnih 10% muškaraca, tako da... Ako hoćeš da naučiš kako žena razmišlja, ti uzmeš onda prelistaš malo i pročitaš Blitz žena. To je prečica, sigurno. To je prečica. Srećan vam rođendan. Imate na šta da budete ponosni. Hvala najlepše. Hvala mnogo. Hvala mnogo.